찬양 기도합니다. 야 sam planer 58 godina. Ali se godine ne nizale. Sada imam 100 godina. Jedi vidio da živite kod po starom. On je već doživeo. I on je skoro tu sa 30. Tu sam blizu. To tu da doživite treba da budete veliki čovek. Da volite ljude, da poštujete ljude. Da volite da se krećete. Telo traži da ljudi kreću se, a ne da spavaju. Da su u društvu, veselom društvu. A to veselo društvo možda dobijete samo kad ste u društvu planinara. Nešo moj, sine moj. Ti mi baka mnogo voli, čedo moje. I on će živi sa hvala nešto srca. Od srca ti hvala. Ona u ovim godinama simbolično može da pređe 3-4 km pre pešači u planinu. Što je naravno podvig. Zaista, prvo je podvig doživeti 100 godina, a onda je podvig sa 100 godina planinariti. I nikad ne odustajem da ne živim dalje. I dalje ću biti planinar. Ne mogu da idim planinskim stazama, ali za sve neka sam sa planinarima. Jače, odlično. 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 Bravo.